Stanoje Ćurković, izvolite uđite, vi ste sljedeći. Sjedite, Stanoje, izvolite. A neću leći. Lezite, možete i da legnete. Kažite šta vas muči. Imam veliki problem, profesore. Pa ne, pre nekih 6 mjeseci, mislim, neki moj prijatelj, nije to baš ni moj prijatelj, to od moj kuma više, prijatelj, otvorio mi onu Facebook stranicu, to znate šta je, mislim, imate i vi, jel tako, mislim, sve je tu krenulo. Ja sam prvo, kao i svaki normalan čovjek, otvorio prvo jedan profil, pa drugi profil, ali nisam mogao da stanem. Znači, do kraja nedelje ja sam imao nekih 5-6 profila, 7 profila, lažnih profila, samo sam lajkovo, samo sam edovo, confirm, share, pa upload, pa sve što uploadujem, share, i to je odlazilo tako u nedogled, ali pravi pakao, profesore, kreće kad sam počeo da četujem s ljudima. Nastavite, ajde, nastavite. Znate ono, svi mi koji volimo plavuš, na primjer. Pa onda napravite grupu svi mi koji volimo prsate konobarice. Pa onda ona grupa svi mi koji volimo da se oblačimo u žensko, stavljamo plave pereke, idemo u štiklama i... Čekaj, šta ste rekli ovo posljednje, molim vas? Ništa. Grupe, to me sahranilo u potpunosti. Moram reći, ali to nije najgore što sam se ja preko Facebooka i zaljubio. Pa to je super vest. Nije super. Ima tu problema, profesore. Kako nije? Pa možda baš to natjera da malo izađete, znate da... Neće. Pa kakvi sad problema imate, ajde da čujem. Pa nije, mislim, ja sam se predstavio preko nekog svog profila lažno, znate? To je problem. Pa dobro, ako imate šta ja znam, taj lažni profil, možda da budete iskreni, eto. Evo ja imam, recimo, ja se zovem na Facebooku Sigmund Freud. Ali to je zbog mog posla i meni je to nekako simpatično. No. A koji je vaš profil lažni, tako da kažem, šta je tako strašno? Mačkica Lidija. Mačkica Lidija? To je devojka s kojom se ja dopisujem. Da, Freude. Ja sam vaša pohotna lizalica.